Aneli Ahmić prišla je uplakano Marku Janjuševiću Janjušu na kauč, te počela da ga ispituje zbog čega mu trenutno loše. Danas je tačno 2 mjeseca otkako je najmlađi rođeni brat Marka Janjuševića, Mihajlo Janjušević, izvršio samoubistvo u 27. godini. Koji je danas datum? Danas u 12 pitala je Aneli, ma šta pričaš ti, jel mene uopšte slušaš? Pitao je Janjuš. Na današnji datum, jel, pitala je Aneli. Da, rekao je Janjuš, nisam znala, nisam uopšte skontala na prvu, nisi mi rekao. Rekao sam ja tebi, ali me ti ne slušaš. Rekao sam ti u rehabu da ću biti ova 2 dana sjeban, rekao je Janjuš. Nisam te ukapirala, rekla je Aneli. Možda zato što ne želiš da ukapiraš. Kažem da ću biti 2 dana loša. Ovo je datum koji me ubija u pojam. Ovo mi je najgori datum u životu. Moraš malo slušati neke stvari. Okej, ne ljutim se, nego ti kažem, samo rekao je Janjuš. Janjuš išao po imanju i plakao, a zatim se usamio u pubu gdje je jecao na sav glas. Ovaj dan za njega posebno je težak, jer kako kaže i dalje ne veruje da je izgubio brata.